mes moindres soupirs, ce métaphysique. Je li to moguće da znači ljubav nije ništa? Da, apsolutno, to znači. Pa ljubav nije ništa zato što ima rok trajanja, ali tako? Pa ne, nego ljubav nije ništa bez pevanja. Aha. Ili je možda bila previše povređena? Onda je to nešto posebno. Milan Farmer sigurno sam više povređivala nego što je bila povređena, mada možda samo tako izgleda. Ali nije predrasuda u pitanju.